Evo pogledajte, svetski priznati čovjek, rodom tu iz našeg kraja, poklonio je gradu Pirotu 2017. godine ovo, mnogi kažu, izuzetno umetničko delo Ljabučilo, autor Zoran Mojsilov, vajar prema narodnom predanju Krilati konj Vojvode Momčila. I kome je ovo smetalo da sloni, poruši, u propasti, ne znam. Da li će biti potrebno da ovaj grad ima noćne straže, da ljudi obilaze školska dvorišta, parkove, trgove, kej, da bi se sačuvalo ono što je pirotska vrednost. Čije su ruke ovo mogle da unište i čija to glava razmišlja na ovakav način. Ono što je u svemu najteže i, ja bih rekao, što najviše brine, da to neko radi hrabar u mraku noću, u sitne sate, da li pod dejstvom alkohola ili nečeg drugog, tek Ljabučilo je ostao bez glave. Osvetljenje, vidite da u parku ima svetla, a ovo se dogodilo. Ljutite se vi koliko hoćete, ali pitam ko smo to mi i kakve to roditelji mlade generacije podižate, koliko brinete o njima. Da li znate da kada tatini i mamini sinovi i kćeri izlaze, a kada se vraćaju? Da li ste proverili da li su se vratili čisti pod navodnicama ili pod dejstvom alkohola ili, ne daj Bože, nečak drugog? Zoran Mojsilov i njegov Ljabučilo nisu nikome naudili. Ovaj grad i sve vrednosti naše nisu podstakle nikada te ljude, ja ipak mislim mlade ljude, da skrnave naše vrednosti. Ovo je neko uradio i zbog toga treba da odgovara. Nadamo se da ćemo znati ko je to uradio. Zoran Mojsilov je daleko odavde, ali kad smo posljednji put razgovarali, upravo mi je to rekao. Biće ovako dok neko ne uradi nešto loše. Otkinuo je glavu mitskom konju Ljabučilu u centru grada. Patrijarh Pavle nam je pogledao u oči i rekao ono istinu, da pokušamo da bar malo budemo ljudi. Subota, 13 časova. Nisam koristio tuđe slike. Nisam bio lenj da dođem ovde i da ovo kažem i snimim. Sram nas bilo.